svega čestitam školi i da ispotenciram značaj angažovanja i truda koji su uložili da bi oživjeli ovaj program. Ja pamtim malo duže, tako da se sećam i nekog vremena kada se neka forma funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih realizovala u staroj školi u Karadžić. Dugi niz godina prosto niste imali vi priliku i osobe koje nisu uspele da završe svoje školovanje da to učine, tako da je ovo jedna jedinstvena prilika. Ja sam sigurna da ćete vi imati zaista pozitivno iskustvo, da ćete svoje pozitivno iskustvo preneti svojim bližnjima i ljudima iz svog okruženja, da je ovo odlična prilika da nastavite tamo gde ste stali, sigurna sam, ne svojom voljom, da su prosto bile okolnosti kada ste morali da napustite svoje redovno školovanje, da će sa završetkom ovog školovanja biti prilika da možete da nađete svoje zaposlenje i time obezbedite egzistenciju svojim porodicama. Jedna izuzetna zahvalnost svima koji su dali podršku ovom programu, naravno vama i vašim porodicama i naravno ovoj deci ovde koja je došla prosto i vama da pruži podršku i učini ovaj trenutak zaista posebnim. Želim vam sve najbolje i nadam se da ćemo se videti nekom drugom prilikom.